Mahom su to predmeti javnih komunalnih preduzeća. U stvari radi se o jednom koji ima najveći broj predmeta kod mene, a ovo preostali deo predmeta je nekih presuda i tako nešto, nekih drugih privrednih subjekata koji žele da sprovedu svoja potraživanja koje imaju. Na koje komunalno preduzeće mislite? Sada je najaktivnija bila Subotička toplana. A zbog čega? Pa oni su očigledno bili najbrži, najažurniji, oni su zaista dobar deo predmeta i oni su stvarno primer vrlo ažurnog i dobrog javnog komunalnog preduzeća, bar iz mog aspekta rada. Vrlo uredne predloge su ovde kod mene podneli i mi po tim predlozima u stvari postupamo. Naravno i druge komunalne preduzeće su se već javne. Neplaćanje televizijske pretplate je interesantan slučaj. Naime, po zakonu o izvršenju i obezbeđenju je izveštaj nadležan u konkretnom slučaju onaj izveštaj koji se nalazi na području izvršnog poverioca. S obzirom da je pretplata RTS i s obzirom da je sedište tog poverioca Beograd, onda bi moje kolege iz Beograda u stvari bile nadležne da donose zaključak o određenju, sprovođenju izvršenja u tim konkretnim slučajima, pa bi možda eventualno oni mogli zamolbenim putem da traže da njihove kolege ili ja ili neko drugi sprovodi to izvršenje na terenu van Beograda. Međutim, ja mislim da moje kolege u Beogradu još nisu dobijale za pretplatu konkretno ništa. Šta građani da urade kako bi sprečili plenidbu? Ja bih zamolio građane da kada dobiju opomenu, jer oni pre nego što bih ja mogao uopšte bilo što da radim, komunalne preduzeća moraju da im pošalju opomenu. I čim budu dobili opomenu, ja bih ih zamolio da odmah reaguju i da pokušaju nekim dogovornim način da ishoduju neko rešenje sa poveriocem, da li će to biti rate, da li će to biti neki poček. To već će, pazite, u celom izvršnom postupku komandant parade vam je izvršni poverilac i on optira, on pokreće izvršni postupak i kada bude namiren, on tada može i da obustavi taj postupak, da zatraži da se obustavi taj postupak. Tako da ja bih zamolio građane da čim budu dobili opomenu, da odmah reaguju, bilo koje komunalno preduzeće, da je u slučaju da odu kod njih, da pitaju, jer nakon što komunalno preduzeće meni podnese predlog za izvršenje, nakon toga postoje opcije, ali su komplikovane, teške i mislim da je tada već to skoro nemoguće.